Radule i ne tako slatke gre vam predstavljaju na petom mestu za sve članove stranke. Prekršiću osnivačka prava, autoritarna sam ja glava. Neće meni nikad nikom ništa reći, niko pravo glasa nikad neće steći. Jer ja imam super moći, statu tražiš neće moći. Ko prisere da ga krijem, vadim pajser odma bijem. Stranački mi odbor tesan, kad sam bahat, kad sam besan. Mesto broj 4 i čežnja. Kad bi znao kako čeznem, da se opet latim vlade. U fotelju ja da sednem, da me nikad ne izvade. Kad bi znao kako čeznem, da se opet latim vlade. Samo osta mi gitara, da je sviram srednje vlade. A na trećem mestu, za sve manji broj followera. I kad me svi zaborave, nemoj ti, šeruj ili tweetni. I kad me svi zaborave, nemoj ti, postoj lajka me mi. Drugo mesto i stečajna je moja mafija. Stečajna je moja mafija. Ona me je sebi uzela, država se sada jadila, sad sam bogat ja. I hit ovog meseca na prvom mestu, lagao sam mnoge. Lagao sam mnoge, mnogo sam ih varo, pod stečajem firme, dublje ukopavo. I sad bih opet, al jedno me keca, lažima mojim, ne veruju deca.